Moram da priznam da sam jako oduševljen i da mi je ovo jutro ulepšao Mihajlo Aranđelović kada je odgovorio na jedno uobičajeno pitanje, ono, malo i dosadno, malo i protokolarno. Vidiš, dete, pitaš kako je, šta radiš, koji ti je predmet najdraži u osnovnoj školi? I ni šest ni pet kaže, pa naravno fizičko. Ljudi moji, od kad ja nisam čuo odgovor, takav odgovor na ovo pitanje? Uglavnom je to ili biologija, ili je to geografija, ili je to matematika, ređi, ili srpski jezik, engleski, najčešći im je kao najzanimljiviji, ali fizičko, ne pamtim, gotovo ne znam da li mi u poslednjih 10 godina neko dete odgovorilo ovako u studiju da mu je fizičko omiljen predmet, a to je odgovorio Mihajlo. Mihajlo, dobro jutro. Dobro jutro. Ponavljam još jednom, ko je tvoj najomiljeniji predmet? Fizičko. Zašto fizičko? Zato što možemo da radimo šta želimo. Fudbal, da se šetamo po dvorištu. I ti voliš da igraš fudbal, ali koliko sam čuo i aktivno treniraš jedan sport. Da, taekwondo u klubu Asterix. Imam plavi pojas. Bravo, bravo. Znam atmosferu Asterix klubu, znam da se vi vežbate i radite, ali da se smejete često ovako. Da, da. Jel trener dobar? Dobar. Jel mu vlada ime? Da. Kao on je naš drugar. Znamo, on ume da napravi dobru atmosferu, to je činjenica. I, znači, i fudbal, a za kog navijaš? Pa, ja se ne bavim time. Samo igram. Ali gledaš fudbal i igraš fudbal? Da, igram fudbal. Da nisi slučajno Ligu šampiona sinoć gledao? Ne. Ne, a večeras Zvezda i Partizan, hoćeš to da gledaš? Pa, ne verujem. A, slušat ćeš muziku, pevat ćeš. Da, da, da. Miloš Aranđelović, znate ga, Miloš, ja rekao kad kažu ko je Miloš, Miloš Vizantija. E, ti ne smeta to što je asocijacija? On se kaže Miloš Vizantija, to je to. Miloše, dobro jutro. Dobro jutro. Već se najavio, ali da ponovim još jedan povod, je učešće Mihajla Aranđelovića na internacionalnom evropskom festivalu u Bugarskoj i povratak sa tog festivala sa ovom medaljom i sa nezapaženim, nego sa nastupom koji je dobio ovu zlatnu iskru. Čestitke još jednom, čestitke Mihajlu, ali čestitke i tati koji je bio tu da... Ovo je malo pogura stvar, da nije tata to planski smišljeno, kad je još Mihajlo počeo da odrasta, da raspoznaje muziku, da je on, s obzirom na to da je Miloš profesionalni muzičar. Pa znaš kako, nije, s obzirom da je on slučajno u sve to ušao, on je, znači, ja sam mu dao DNK, tako da, ono, neminovno je bilo da on bude u muzici i bar da ima sluh. Slučajno je još počeo sa Zlatnom pčelicom sa 6 godina, prijavila ga vaspitačica i on je tu isto osvojio treće mesto, tako da je tako krenulo sve, s obzirom da ima apsolutni sluh i ide u muzičku školu, svira klavir, drugi razred niže škole. Normalno mu je da je muzika ono jedno od njegovih opredeljenja. Da. Evo sad imamo problem neki, mi smo imali volju i želju da i vidimo ovaj snimak, sam i kolega uzvraća neki problem, ali rešit ćemo da nastojit ćemo da taj problem nekako uspemo da rešimo sa muzikom i da čujemo Mihajlov nastup. Mihajlo, kako je to izgledalo u Bugarskoj? Ajde, pričaj nam malo. Pa to je prelepo izgledalo, bila su dosta deca, preko 20 deteta. I svi su bili srećeni, svi su dobili po medalju i papir. Stvarno? Znači, tu ima treće mesto, drugo mesto i prvo mesto, a svi ostali dobiju medalju i papir. Kako je tvoj nastup izgledao? Jesi ti imao uzbuđenje, neku tremu? Ne. Ti si imao i ranije nastupe, ali tako? Da, nisam imao tremu. Nisi imao tremu? Ne. Ja odmah kada sam pošao, znao sam da ću da pobedim. A Sanja, ali kakav je to osjećaj? Ti izlaziš na temu, snimljena je muzika, ali tako, nemam mogućnosti. Miloše, jako mi je žao, ali evo, i pored dobro, ali zato ćemo, Bože zdravlje, sutra da zavrtimo. A snimak je stigao iz Bugarske kad juče? Tako je. Ne znam, evo, ja molim moje kolege još jednom, evo, baš još jednom da ulože napor, da konvertuju taj snimak, nekako da ga ispravimo, mi se vraćamo na priču, znam da je malo to hendikep, ali šta da radimo? I Mihajlo, ti izlaziš, nastupaš i
Siguran si da će da pobediš. Ko je komponovao tu pesmu? Nenad i Dubravka Stošić, takođe Nišlije. Aha. I muziku i tekst radi. Da, da. Od Dubravka je teksta, muziku je Nenad Stošić. A tata je u studiju odradio sve, ali tako? Pa ne, on je s njima odradio to sve. Jer on s njima sarađivao još na Pčelici. Oni su bili ljudi koji su radili na Pčelici i onda je on sarađivao još s njima još od tada. Ali to je interesantno. Kažeš, koliko imaš, Mihajlo, godine? 10. 10. Sa 10 godina ti izlaziš bez treme. Jesi ti, Miloše, sa koliko si imao ti prvi nastup za svoj bend? Ja sam isto jako rano počeo, ne kao on. On je, znači, počeo sa 6 godine izašao na binu. Ja sam tu negde sa 11 imao svoj prvi nastup i ta anegdota koju dan danas pamtim, nisam znao da uključim mikrofon, tako da prva pesma koju sam pevao je bila ono na playback, nije se čuo ton, znaš, tako. Ali on jako, inače u našoj kući su mnogi muzičari poznati jugoslovenski dolazili i od malena su ga držali još kao bebica i njemu je sasvim normalno bilo sa tim ljudima se druži i da priča i jedno iskustvo, tako da nema tremu, što je zanimljivo, ipak je ovo ozbiljan, jako ozbiljan festival, bilo je to, stvarno nismo ništa očekivali, jedan spektakularan nastup, 23 kandidata, Slovenija, Ukrajina, Turska, Bugarska, Severna Makedonija, znači puno i jako ozbiljno urađeno i bilo je, mi smo imali samo 6 dana da se spremimo. I cilj je bilo da se predstavite, Miloš, tako? Tako, danas vidi da probamo da imamo desno i štasno. Znači, pobeda Mihajlo ni na kraj pameti kod tate. Nije bilo očekivano osim kod njega. A ti veruješ u pobedu, a Miloš kaže, dobro, neću trujem detetu volju. Tako, tako, mi smo mu na početku još u kolima rekli, ej, nemoj da se ne bi razočarao, znači, nemoj da očekuješ ništa, ipak ne znamo nikog, idemo na nešto gde ne znamo šta i kako je organizovano. On je rekao, ja idem da pobedim, neću da, znaš, ono, kao, idem džabe. Znaš, ta neka fora i stvarno je uspeo. Nismo se nadali, kažem, jako ozbiljan festival, jako velika konkurencija. U žiriju su bili ljudi koji su učestvovali na Euroviziji, bilo je puno tu nekih ljudi koji su čak iz asocijacije svih festivala svetskih. Je bio predsednik žirija. Vrlo, vrlo je ostavio jako dobar utisak da... Iznenađeni smo svi kako je to sve stvarno izgledalo spektakularno. E pa tako, i postoje realni izgledi da vidimo i taj spektakularni naziv. Da li postoji mogućnost da vidimo, ja se zahvaljujem mojim prijateljima iz tehnike koji... I, je li imamo? Za minut. E, za minut, odlično, svaka vam čast. E, tamo da kažemo još nešto. E, sad, ne, znaš što mene zanima? Ja sam skoro video kod mame, kažemo, Dragana Rodić, je li tako? I vidio sam tvoj nastup na klaviru. Ja mislim sad to je, nastavim Antone nešto tu, kad ono, sa 10 godina ti sviraš klavir, Miha. Da. Pa samo me nešto zanima, jel to prisilio tata da učiš tu muzičku školu i mama ili ti to voliš da radiš? Ne, ne, sam sam počeo. I voliš ti to da radiš? Da. Volim. Ma ti izgleda briljantno. Sam učiš? Sam je. Da, sam učim. Jer to tebi pričinjava zadovoljstvo? Da, naravno. Veliko. A znam li, čuo sam te kako razgovaraš sa muzičarima. Ko ti je od tih velikih imena? Ja znam da je kod tebi bio Zoran Predin, koga smo juče slušali u našem programu. Tifu si upoznao, upoznao si... Boru Đorđević. Boru Đorđević, tako. Alan Slavica, Maja Džaklijanska, Dejan Cukić. Ko ti je najčešće utisak ostavio? Koga najviše od njih voli? Koga? Moj otac. Tata, jao tata. Tata je jedna neverovatna energija na sceni. Miloše, neću da govorim o godinama, ali zaista me ne čudi to što Mihajlo kaže da je otac ostavio najjači utisak. Ja sam te poslednji put gledao na koncertu Banovini. Neverovatna energija koju ti, i pre toga si bio 2-3 meseca ranije, valjda na NKC upalili, je li tako? Tako je, tako. Tako je, sada smo bili u Beogradu, ali to je druga jedna priča, imali smo koncert pre dve nedelje i jako dobro prošli. Sjajno, isto onako, kako ljudi odreaguju kada vi toliko pozitivno, jako odsvirate, kad tu ima energije koja puca, a svi ste, ovako što se kaže, dobri srednjogodišnji,
srednjogodišnjaci, pa, srednjogodišnjaci. To je neka energija koja je zdrava energija, znači nije ničim doprinešena hemijskim putem, znači, nego je to samo ono zdrava energija koja se deli sa ljudima. Ljudi to prepoznaju kao i kod njega, što je bilo, žiri je bio oduševljen sa njim. Iako je bio internacionalni, on je koreografiju spremio za 3 dana, znači imali smo 6 dana za pesmu i 3 dana za koreografiju, toliko je Jelena iz Boom, iz Boom... Znači vodili smo ono kompleta nastup, koreografija, ples, igra, nastup na sceni, uskoro ćemo da vidimo, a ono što se meni malo predopalo, što je Miloš rekao, kaže bez ikakve hemije. Nije bez razloga rekao, nažalost, današnje jako, jako popularne zvezde koje su u nekom, to ga zovu novi zvuk, zvuk koji se poprilično razlikuje od onog zvuka koji smo mi slušali, klasik, buben bas, solo, klavijature, klasičan bend, za svoje nastupe i te kako su potpomognuti što kokainom, što psihoaktivnim substancama, stara garda nastupa bez hemije. Što se kaže? Pa, tako je, u zdravom telu Zdravko Čolić, tako kažu. U zdravom telu Zdravko Čolić. Hej, gleda sam pre neki dan na nekoj televiziji, na ovo čovjek, i dalje trči, ima 72 godine, i dalje trči džoging, i dalje ono šiškice ovako, ona džuska, kao, kad ga vidiš kako džuska, kao da je 74. godine čovjek je nule. Znaš ko je Zdravko Čolić? Da, naravno. A od nove muzike šta slušaš i šta voliš da slušaš? Pa ja novu muziku baš i ne slušam, ja slušam rock. Rock muziku? Da. O, divno. Divno, eto, lepo je. Baš sam razmišljao o tome. Da li je spreman prilog nastup Mihajla da vidimo? Može. Vidimo Mihajla kako je izgledao pobednički nastup u Bugarskoj. U mestu Varna, da, to je jedno. U mestu Varna. Da, da, jako lepo. Prvi put smo bili i to je fenomenalno izgledalo. Ja nisam ni znao kako izgleda Varna, to je jedno mondensko mesto. Kako da ne? Stvarno nosim utiske lepe sa tog festivala i iz cele te priče. Ajmo da vidimo pa se vraćamo nazad. E, tako, snimak stigao iz Bugarske juče, evo, već ga danas emitujemo, pa čekali smo ovaj trenutak, znali smo, nije da nismo znali šta se dešavalo i pre 3 dana, ali želili smo upravo ovo da vidimo. Još jedno, muzika i aranžman Nenad Stošić, tekst napisala Dubravka Stošić, ovo je bio Mihajlo Aranđelović, a ovo je ta zlatna statua, a ovo je zlatna medalja. Ovo je 10. evropski dečiji festival na kojem pevaju deca starosti do 16 godina, a zlatni dečko sa 10 godina. Svaka ti čast. Šta je sledeće što ćemo da radimo, da pravimo, da nastupamo, da osvajamo? Mihajlo? Ja iskreno bih želao da postanem najbolji svetski pevač. Znači da nema bolje od mene. Kao Prince ili kao Michael Jackson? Da. On je više Michael Jackson, ono, upoznao njegov rad nego Prince. Više on je bliži... No, dobro, i Michael Jackson jeste velika. Komercijalni, da, jeste. Ne velika, nego prevelika. Prevelika zvezda i tu nema dileme. Sad, pazi, Miloš, da budemo iskreni, nas dvojica i nismo neki fanovi sve bili Michael Jacksona, ali nešto što je dobro, nešto što se radi, što je veliko, ono, skidaš kapu, pa kao, barem u nekim godinama kada se to moglo mnogo više, mnoge pevače koji su dolazili ovde posle blokade, izolacije Srbije, mi smo gledali, ne zbog toga što smo nekako bili njihovi fanovi, nego zato što smo smatrali da je kulturološka potreba da odgledaš te koncerte tih velikih zvezda. Baš tako. E, dobro, Miloše, šta ćemo dalje? Vidiš kakve ambicije ima ovaj sin tvoj. Pa... I Draganin. I tako je. On je, pa ono, ništa, mi ni ovo nismo planirali, ovo je slučajno ispalo. Nenad Stošić nas je pozvao, jer želite da učestvujete na festival. Mi, zašto ne probamo, ipak ti internacionalna stvar je velika, ono, to je Evropski internacionalni festival, zanimljiv, dosta smo kontakta pokupili dole, predstavnik, kompozitor pesme pobednika Turske, ga je odmah prihvatio, rekao, želim ja da mu napravim pesmu za neki ozbiljan festival svetski sledeći, i ono, otvorilo se mnoga vrata, pa ništa nismo, ono, konkretno... Kako nas te vode život odnese? Pa jeste, tako je, tako je. Bito da idu u dobrom pravcu. Jako u dobrom pravcu, jako u lepom i zdravom pravcu ide. Ono što malo preko, kakvi su planovi dalje, čuli smo njegove planove, i sad kaže, Miloš kaže,
Kaže voditelj, dobije seku, bre. Nema društva. Pa, ja, vidjet ćemo. Nikad se ne zna, nikad se ne zna. Nikad se ne zna. Hvala, Dušo, na ovakvom divnom predstavljanju grada Niša. Ovo je reklama za grad, kad tako dobri momci. Tako, ne samo grad, on jedin i Srbije bio. I Srbije, tako je. Miloše, bit ćemo u kontaktu. Naravno, naravno. Reklame, pa se vraćamo vrlo brzo nazad.